Dobar dan, dobrodošli na kanal Kurir Televizije. Moje ime je Ivan Gajić i ovog vikenda bit ću vaš domaćin, pa narednih skoro 2 sata. Znate kako volim da kažem, ako imate bilo koju muku, nervozu, problem, ne daj Bože, ostavite po strani, jer moji divni gosti i ja vam garantujemo da ni o čemu nećete razmišljati kada su te loše stvari u pitanju. A zašto to kažem? Pogotovo ovog vikenda, zato što imam sjajne goste u emisiji. Pa da ne dužimo, nego da predstavim prvu među jednakim, Andreana Čekić. Dobar dan. Lepo ti sam. Sreća moja. Dobrodošla. Pa hvala, bolje te našli. Odlučio sam da bude ovaj početak. Lepo ti je sa mnom. Da mi osmeh blista, samo sam htjela to. Ovo biografija, ne? E, pa nije, ovaj, pa u stvari malo jeste. Da, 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 sve smo mi žene nekad ovaj, bile malo lude blesave, luda glava. Mm-hmm. Da. Sad, koje te najbolje opisuje? Koja pesma? Je li imaš tvoju neko da te sad opisuje? O, obzirom da snimam sad nove pesme, ovaj, mm-hmm, reću ti kada izađu. A, znači, gledalci moraju da sačekaju, da čuju nove pesme i da vide kako se to Andreana osjeća. Da, da, da. Ajde, ja držim... Ali će zato ovaj, svašta nešto čuti. Ja držim fige onda, po toj logici da su sve neke pozitivne, vesele, nasmijene, ali mi volimo i te neke malo, što bi babe rekla, tugaljive. Malo teže, da. Mm-hmm. Biće svega. Biće? Da. Ajde, pričat ćemo o svemu u emisiji. Da idem da sedam. Izvoli, sedam. Hvala ti. Hvala. A sada, pošto je moj drugi gost gentleman kao i ja, pa da predstavimo još jednu damu koju imamo u emisiji, Aleksandra Mladenović. Dobar dan! Dobro je došla. Bolje te našli, evo konačno smo se dogovorili da dođi. Pa da, jel si? I zadovoljstvo mi i prelepo mi je stvarno. Jel mi lepa dnevna soba? Prelepa ti je dnevna soba, jedva čekam da vidiš da si sve spremio. Sve, evo, sve te hvalim. Jel da? Bukvalno. I prelep si, i prezgodan si danas. I eto. Režija, sve ona masna pitanja, loše priloge, sklanjajte, dobili smo komplimente, idemo samo lagani. To nije ništa šlihtanje, to je činjenica, ti si moj drug, to se zna, ali pre svega si jedan gospodin i prave pomaga. Mogu da se ženim? Može, ja te pevam džabe, ako se ženiš. Jel ste uhvatili ovaj moment? Rekla da mi... Secite kao, lažem. I Čekić, pevaju džabe. Ide, pa gratis, ja se ženim samo gratis. Da... Gratis, nemoj da se ženiš samo da ti pa pevamo. Pa ću se ženim da imam najjaču žurku u gradu. Pa imat ćeš svakako najjaču žurku, ali samo si ti oženjala. Ajde. Oći, izvoli, sedi, nastavljamo posao. Hvala. Čekić, slobodno smesti, prođi, idemo. Ne prođem kroz kadu. Ma, ovo je spontana emisija, a pevaće mi Čekić, pevaće mi Mladenović, hoću i onda mi peva. Ali i svoje pesme i hoću da mi radi neke imitacije, tako da ću imati onda pola estrade na svadbi. Bane Mojićević. Ja neću da se ženim, ali mogu da ti pevam. Pa dobro, dobrodošli meni za početak. Bolje te našao, brate. Je li to onda negde indirektno meni savjet da baš i ne mora da se ženim, pošto ti si video probao... Ja pričam iz ličnog iskustva, da, ne znači da je kod svih tako. Ja sam jednom probao video da ne umem i, ovaj, i lepo mi je ovako. Ali ako ja budem pevao, se uključuješ u klub onih koji će da budu moj glavni? Ja sam se odmah prijavio, tako da ovaj, ništa. Naravno sa mojim dragim prijateljicama. Dobro, pa, da napravimo žurku. Ne. Ovako kad pogledam, 2-2 smo, imamo dvoje srećno razvedenih i dvoje, pitat ću Aleksandru da li smo nas dvoje srećno... I dvoje potencijalno srećni. Potencijalno srećno nesrećni, vidjet ćemo. Bane, izvoli se i krećemo. Iskreno je da kažem, i od tih pravih koji su kao pravi, ako nisu pravi, i oni će leteti iz mog života. Definitivno je, uzimam za kouč. Ajde bre, koliko? Pa ja, što bi rekla ja moj savjetnik. Kauč. Za emocije, pa, za emocije. Pa mislim više mi. I za ljubav. Bila sam nekako kao Teletubbies, ono... Kako ti kažem, Andrea? Ko bi rekao da Milica može da postavlja ovako pitanja, fina? Verovatno moja bivša žena Milica. Naravno. Sviđa. Moja vesela ekipa i ja već smo se okupili i raspričali u mom, da kažem, dnevnom boravku, da ga zovemo tako. Pa s koje strane da Aleksandra, ajde da krenemo od tebe. Objavila ceo nov album, ćemo da pričamo prvo o tim aktuelnostima sa kojima treba da se pohvalimo. Tako je. Kako si zadovoljna? Zadovoljna sam, tek treba da radim na tome malo više, da se posvetim, da promovišem pesme i da se bavim time. Ovaj, puno radim, nije sad ono čisto da kažem kao ja puno radim, nego stvarno radim bukvalno svaki dan i ne mogu sve da stignem i da dođem kod tebe u emisiju i gde
god da dođem u neku emisiju i da radim, da pevam, da nastupam. Tako da, ovo je malo kad se budem oslobodila, malo ću više da se posvetim tome, ali mogu ti reći da sam prezadovoljna i da mi je mnogo bitno da ljudi znaju na mojim nastupima moje nove pesme i da ih traže da pevam. Tako da to mi je nekako veliki uspeh i merilo što se tiče albuma. Ko je najbolje prošlo? Nož u leđa i Ja ne pije mama. Da, ta druga mi se mnogo sviđa. Da. Ta biografska jeste? Koja? Gledam u Andreana, a tebe pitam ili... Ne, Andreana, taman posla Andreana zna da ja ne pijem. Da, stvarno sad ne. Ajde, budi Andreana, sad me pojavali, budi iskrena. Budi iskrena. Ja sam uvek iskrena, što je prošli put rekao, pa ja ne pijem, ja vičem laže. Ali sad jesam. Ali sad budi iskrena da ne pijem, stvarno, posvetila sam se nastupima, sebi. Što se i vidi, viš kakav je. Kao osušila sam se, ali sam jako umorna, iscrpljena, a bože moj, to me ne sprečava da dođem kod tebe. Ono što mi je uvek zanimljivo kada pevači objavljaju nove pesme, da pitam koliko su biografske, zato što uvek dobijem neke ultra iščašene, zanimljive odgovore. Pa ja sam uvek govorila o tome da je Nož u leđa moja autobiografska pesma i da se svima u životu desilo da vam neko zabije nož u leđa i da ostanete i bez nekoga za koga ste mislili da vam je onako najiskreniji i pravi prijatelj. Tako je vreme došlo, čim se okrene neko pljuje i priča ružne i loše stvari, ali znaš kako, hvala Bogu da je to tako, ostali su pravi prijatelji i pravi ljudi uz mene i šta će meni ovi nebitni i ovi koji me pljuju i koji pričaju čim se okrenem. Tako da, prosto sam jako srećna, jako zadovoljna, napravila sam jednu ozbiljnu čistku i napravila sam ozbiljnu selekciju, prosto ti nevažni ljudi su ostali u prošlosti, ostali su samo pravi i da kažem, iskreno je da kažem, i od tih pravih koji su kao pravi, ako nisu pravi, i oni će leteti iz mog života. Tako da prosto ne želim niko da mi kvari mir, da mi remeti moju sreću i radost koju imam svaki dan čim se probudim. Ne želim da mi niko remeti bilo kakvom negativnošću, bilo kakvim lošim stvarima, doviđenje i prijatno. Kao što je rekla Alex, najviše volim kad se ti negativni i nepotrebni ljudi sami eliminišu. Svojim postupcima mi jasno stave do znanja ko su, šta su, gde su i sami se eliminišu iz mog života. Ja nemam potrebe da tu pravim neku agresivnu selekciju. Tako da uvek ostanu oni koji su najiskreniji i koji su naj, da kažem, odani. Da, i oni koji će da rastu s tobom, a ne da te vuku nazad. I pored kojih ti rasteš normalno i pored kojih se osjećaš prijatno i onako kao, da kažem, da si sav svoj, eto. Andreana, 2-3 puta dok ti pričala i Aleksandra i Vane si ovako klimnula glavom. Pa naravno. Pronalazila se u svim tim nekim životnim stvarima. Učemo. Apsolutno, mislim. Koja lekcija je sad koja se uči u životu? Vezana za šta? Šta kaš, Andreana, nisi naučila. Zašto opet nešto? Piješ. Ej, ne, i ni ja više ne pijem. Uopšte? Od Darkove svadbe. Ja, čekaj, to nismo proverili. To ne je proverena informacija. Od Darkove svadbe. To je ne proverena informacija. Dobro, ajde. Kako je prošlo Darkove? Videćemo, vidim. Mesec dana. Dobro, to je. Šalim se. Šalim. Pa se šaleš. Lepre. Ne šalim, ne pijem svatko. Što kaže Bane, svaki dan učiš nešto i svakim danom gledaš da budeš i ti bolja osoba. Tako da, sve se slažem sa njima. Kada ste vas dvoje konkretno u pitanju, ispratili smo i, mislim, kako kažu, ako ti dođu novinari na svadbu, doći će sami na razvod. To je negde... skroz normalno. Onda neću kad se budem udavala da zovem novinare. Zabranit ću dolazak, pošto si tako rekao. Zabranit ću novinarima da dođu. Pa čim si to tako rekao, sad ispadoše ljudi... Sad, ma kaka tradicija, ispadoše ljudi neki negativni, neću da ih zovem onda na svadbu da se ne razvodim, neću da se razvode čovjek. Nego nama je sve zanimljivo i kad se ljudi vole i kad se, ajde da kažem, malo manje vole. Nisi tako rekao, Ivane. Da ne slute. Neću da mi slute na razvod. Mlada si, imaš vremena, šta? Ko rosa upodne, ja. Shvatit ću ovu indirektnu prozivku, jer sam ja duplo skoro pa starija rosica, ali nema vese. Jel verujete i dalje u te ljubavi, u svadbe, konkretno u ljubav, sigurno verujete što ne biste? Mene pitaš. Pa, znaš kako, ako neko misli da će svadbom, da ne znam,
kruniše nešto ili da bude srećni, ja se slažem. Ja sam imala svadbu. Bila je mnogo lepa, bio sam. Yes. Ja sam bila. Da. Bilo je prelepo, stvarno. I ja mogu da kažem za svoju svadbu da je bila prelepa i kogod voli žurke nek pravi svadbe, ali aha, to nije sad, da kažem, neka garancija. Ljudi mogu da žive i bez svadbe, jako srećno i zauvek. Tako da je samo bitno da radiš u životu ono do čega ti je, da ne slušaš druge, da ne ideš po tuđim nekim pravilima. Ali svadba dva može da se desi. Kod mene, pa ja, eto sad kad bih imala neku vezu i ne znam, nija ono, mislim da ne bih želela da imam svadbu, bar ne onakvu kakvu sam imala sa puno ljudi, nego možda nešto intimnije. Nešto do 200. Pa i manje. Jeli, 34 to je to. Ljudi, tako. Najlepše. Pa da. Bane, ti, svadba 2. Svadba 2, ne. Ja sam obećao sebi da ću jedino da organizujem deci 18. rođendane i njima njihove svečanosti. Naravno, ako budu me pitali za pomoć i za, ako budu to tražili od mene. A što se mene lično tiče, ne. Svadbe više svakako ne, te u tu vrstu cirkusa, ja to tako doživljavam, to više ne. Papirologiju svakako ne. Pa dobro, čovjek se razočarao, jedva čekam da napravim. Izvini, samo još da kažem nešto našim gledacima. Kad kaže cirkus, mi smo pevači, toliko smo mi svadbi i videli i pevali i tako da nama možda... Samleli i premleli, više nemam nikakav osjećaj i nikakvu emociju prema toj vrsti veselja, cirkusa. Mislim, okej, naravno ispoštujem drage ljude koji me pozovu, ali ja da organizujem nešto poput toga, ne više. I kažem, u papirologiju ne verujem. Apsolutno u tu vrstu veze i odnosa. Znači, jedino ako je odnos kako treba i ako je, da kažem, komunikacija i slaganje. Pa, zovete prijatelji, prijateljice. Pa, možemo se zvati kako god, samo da funkcionišemo. Da pomogneš. Na obostranu sreću i zadovoljstvo. Da dobije neko srpsko državljanstvo. Ja ne mogu da... Pa, reci. Sandra, reci, ne slažem. Pa, ne mogu, zato što još se nisam nijednom udala. Pa, moram, posle ću ja verovatno kao oni, šalim se. Ja ne bih volela bih da pažljivo biram i... Pa i oni su pažljivo biram. Ja ne kažem da nisu, ne, taman posla, to se nikad ne zna i ne postoji... Vrlo smo bili pažljivi. Ne postoji garancija, naravno, ali svakako bih voljela ja da doživim to neko iskustvo, da se udam, da obučem venčanicu, da... I malo pre smo pričali koji su jedni od najvažnijih preduslova za u izboru, je li tako? Pričali smo, da, Bani, ja smo pričali. Znači, mora da bude čist, pedantan, čist kao apoteka, kao sunce. Znači, pola ljudi je otpalo. Čist u svakom smislu, psihički, duša čista. I da bude, tako je, da bude pedantan i da bude uredan, da ne bude prljav. Tako da svi vi čisti, Aleksandro Mladenović DM. Hoćemo da vidimo. Čisti pozvani ste. Čisti pozvani. Na audiciju. Udajmo Aleksandru do kraja godine. Ne, pa Bože zdravlje, zašto da ne? Ja sam spremna. Pošto ti meni ponudila da mi pevaš džabe na svadbi, ja s tebi nudim, kad bude bila svadba, da vodim program. Kod mene? Da. Pa ja neću da... Kakav prvi program da vodiš? Program? Ono da kaže kad je slikanje, da. Sada ide mlada, sad ovo, to. Može. Biće puno kolega da ih najavim. Neće biti puno, neće. Ja želim da napravim jednu intimnu svadbu i želim da napravim nešto. I sad kao vidiš, Aleksandra priča, želim intimnu svadbu i posle par meseci ili godina Aleksandra napravila 1000 ljudi. Ali to mi nešto liče. Da, intimnije što može. Ne, iskreno ti kažem, Ivane, volela bih da napravim svadbu, da budu moji najbitniji ljudi. Ljudi s kojima se stvarno družim privatno, ljudi koji me stvarno voli, koji me poštuju. Šta će meni da dođe neko da me gleda, šta ima u tanjir, šta je ovo, šta je ono.
Znaš, to su... Da, da. Jednostavno sam nekako i naučila i sazrela da zaista želim da imam prave ljude pored sebe, da mi ne dođe neko čisto da mi je došao na svadbu, da mi popunjava mesto. Šta će mi 500 ljudi ako mi 200 misli loše? I da upoznaješ pola familije. Kad smo kod 500 ljudi i 200, ja sam imala oko 500 ljudi na svadbi. I 200 koji misli loše. Ne, ne, ali 200 koje sigurno... Sigurno 200 koje nisam ni poznavala, to su bili samo doženjene strane. I oni su prvi put generalno videli i verovatno su se estradu i mene. Pa ja ne bih voljela to, voljela bih da pozovem najužu rodbinu, prijatelji. Šta ako on svoju dovede? Ne, stizali dva autobusa. Da sudaš za pevača, da ima slične... Pa ne bih voljela da sudam za pevača. Ona to gričala samo na svoju stranicu. Ja ne bih voljela da sudam za pevača, ne bih voljela da sudam za nekoga iz svoje branše. Mislim da se to nije pokazalo dobro. Voljela bih da bude svoj samostalan čovek mimo estradi, mimo svega. Mislim da će on najviše da me razume. To da me razume pevač i to... Pa voljda će on najbolje da te razume. Ma ne može, kakvi... Ne može advokat da te razume bolje od pevača. Razumeće me, ako me voli, razumeće me. E, znači advokati... Ne, kakve advokati. Čisti advokati! Čisti. Dobro, oni su generalno... Ne, a otkud vi znate da ja nemam dečka? Pa otkud znaš? Pa na primjer. Pa otkud znaš ti da ja nemam dečka pa da mi tražiš dečka ovdje u emisiji? Pa šta je? Ivane? Nek se javi. Nemoj da mi se niko javlja. Daj, ako ti je sudbina, koji ti je trenutno... Nemoj da se javlja, da uspe da oleva svim ovim koji se budu javili sad. Neka šalo na stranu, stvarno ovaj... Znam da nemaš dečka, nego ajde, kao imaš dečka. On opet kaže da ja nema dečka. Ona to nije rekla. Dobro, Aleksandrin, dečko, nek se javi u DM Ivan Gajić. Ljubavi, nemoj da se javljaš. I ako ima nekog izgleda da planira da ga... Četvorica. Imam najurednijeg i najčistijeg dečka na sad. Sigurno je uredan, čist i dobar čovjek. Ja nisam rekla ni da imam ni da nemam dečka. Tako da... E, ajde mi da pogledamo šta je aktualno u Beogradu ove nedelje. Ajde. Aleksandra Prijović dokazala je da je jedan od najboljih koncertnih izvođača na Balkanu i šire. Pevačica je napravila 3 koncerta za redom u Štark Areni u okviru regionalne turneje od istoka do zapada. Nakon fenomenalnog Ace Pejovića, koji je bio gost prve večeri, Aleksandra se odlučila da njen dugogodišnji prijatelj i saradnik, Dejan Kostić, i ovaj put bude sa njom, a pored njega pevačica je podelila binu i sa momcima iz Lexington benda, dok je treće veče bilo rezervisano za Sašu Matića. Na drugom Aleksandrinom koncertu, kao iznenađenje, pojavila se i lepa Brena, koja je na binu došla okružena svitom. Brena se pojavila dok je prije pevala pesmu Poželi sreću drugima i uspela je da raspoče mladu pevačicu, kada joj je prišla i zagrlila, a potom su zajedno zapevale numeru Jugoslovenka. Reality i YouTube zvezda Luna Đogani donela je na svet još jednu devojčicu, koju su roditelji dali ime Lana. Presrećni otac Marko Miljković oglasio se putem Instagrama i otkrio detalje porođaja. 3 kilograma i 600 grama, 53 centimetra, Lana nam je stigla. Dobrodošla Lana, pozdrav svima. Ovako vam javljam, ljudi, znači... Spomenik Tomi Zdravkoviću postavljen je u srcu Beograda. Otkrivanju biste prisustvovali su supruga i ćerka pevača, kao i gradonačelnik Beograda, Aleksandar Šapić, ali i veliki broj kolega sa muzičke javne scene. Adresa Skadarska 26 bit će od sada Tomino mesto. Mi smo videli šta je bilo aktualno u Beogradu protekle nedelje, a ono što je nama uvek zanimljivo i dragim gledalcima jeste da vidimo, imamo rubriku koja se zove Retrospektivan. Tu gledamo neke snimke koje se tiču vas, vaših života. Prošlih života. Možda nekoliko godinica. Ja sam sada druga žena. Da, kažu da se druga žena ceo život voli. Ne znam ko nam je prvi, tako da gledamo prvi prilog i komentarišemo. Thank you.
Aleksandra, šta si rekla dok je išla pesma? Ma ništa, evo, ježim se. Ali ja, ali, mnogo te ali, volim, ono, srce pip. Moje. Pip, ti mnogo te volim, srce moje. Pa ona zna koliko ja nju volim. Isto, ja isto i ja nju. Pijem kafu i ježim se, eto. Zato se i družimo, zato smo i duet snimile i zato se i... Pa, dobro, nedeljno bar jednom čujemo. Čujemo se obavezno. Da. Koja godina je ovo bilo? 2013? Tako nešto. I tada sam navijala za nju, da. Kako te uspomenu generalno vezuju za i period takmičenja i generalno životno taj period kad je bio? Kad se setiš sad, je li ti bude lepo oko srca ili onako? Uff, pola, pola. Bude mi, prvo mi na pamet padne stres. Mm-hmm. Jer mi smo nismo imali onaj žiri koji sad recimo takmičari imaju, nego smo imali SMS glasanje, pa si se pitao sve vreme hoće li iko glasati za tebe, da li si ti dovoljno dobar, lep, sve znaš. Dobro, ti si pobedio. Pa mu je lako. Da, slušam. Ali s moje tačke gledišta jako ja stresno. I šta znam, ja sam tamo dolazila i bila sam nekako kao Teletubbies, ono, kako ti kažem, puna neke, pa ne, ali puna neke nade i onda nekad si ispao možda i manje elokventan, jer pa sve je to normalno, to je adrenalin, to je trema, to je nenormalna trema i sve je to normalno. Da, da. Tako da dobro smo mi i žive. U tim godinama i u tim okolnostima, mislim, retko ćeš od koga da očekuješ nešto sad mnogo mudro i da pametno da kaže. I bitno je da izgledaš što lepše i da što tačnije i lepše otpevaš pesmu, da se dopadneš publici, tako. Sve ostalo se nadograđuje. Da. Eto, nadograđujemo i trenutno i nadalje. Jest. Aleksandra, da vidimo od čega si ti krenula, kakva je nadogradnja ispala, vidimo, fenomenalno. Nema nadogradnje trenutno, ali makla sam. Noćas kuća časti, dužan si biti bogatstvo, zapropalo naše carstvo, al ćeš se sad lako spasti, noćas kuća časti. Ovo je bilo koje, drugi ili treći? Drugi nas. Drugi. Uspomene, na šta asocira sve ovo? Pa na nešto... Ali ta trema, stres ili lep? Ja, trema. Ja sam, mene je tad trema pojela. Ja sam toliku tremu imala da ja nisam znala ni šta ću sa sobom, ni da li ću levo, ni da li ću desno. Bila sam i mnogo mlada, 17-18 godina sam imala i prosto bila sam jako, jako nesnađena. Uh-huh. Ali sam nekako i zadovoljna kad vidim ovako nešto, vidim jednog devojčurka, da kažem, puno godina je prošlo tada i sad shvatim koliko sam napredovala i bude mi drago zbog toga. Stvarno mi bude drago kad vidim ovako nešto, koliko sam se borila i trudila. Yes. I tada. Niko se, ja mislim, nije borio i nije odustajao. Kao ona. Da, ti si baš bila uporna. Bravo. Pa jesam ja. Ja sam se čudila kako oni to nisu prepoznali i šta će ona 100 puta Ali to je super ispalo, stvarno. Zato što ja smatram da nisam bila zrela, ja smatram da sam u pravo vreme prošla i u pravo vreme tu gde jesam. Mislim da sam bila jako mlada, nesnađena. Okej, to ti znaš u svojoj glavi, ali kažem, i tad si pevala bolje od onih koji su prolazili. Jeste, ali iskreno, ti koji su prolazili tada, nema ih nigde. I to... To je na kraju pokazatelj da ne treba niko da odustaje i da se bori za svoje snove i da radi na tome, da napreduje. Ne samo pevački, mislim da treba da se napreduje i malo psihički, malo da se radi na sebi i na svojoj glavi. Eto, to je nekako najbitnije. Fane. Bravo, Aleks. Bravo. Bravo. Aleks za life coach. Ja znam sve da savjetujem, samo sebe ne znam. Tako je to. Ista nam je tuga, ista su. Vane, da vidimo šta smo... Moja nesuđena pesma. Nesuđena? Kad smo već kod te. Koja? Ista nam je tuga, isto nam je sve. Znaš da...
Znaš da isti se repro na nazaj. Šta se desilo? Pa eto, jedna od pesama sa festivala. Da, vi ste mogli da... Pa nismo baš mnogo uticali na izbor svojih pesama, ali dobro. Da, da vidimo kako je sve to počelo. Snimak od pre 19 godina, čoveč. 19 je rekao. Do godine jubilej. Da. Majke ti, 20. 20 godina, da. 2004. godina. Ja sam u šoku. Da, da. Pre malo više od pola života. Malko više od pola. Tad sam imao nepunih 18. Malo više prošlo je to od 18. Jel si verovo tada kad pravilo takmičenje da ćeš ti biti baš taj? Ma, ni sanjao nisam. Mislim, priželjkivao svakako jesam. Ali sam ja više tu onako iz neke čiste svoje dečačke radoznalosti uleteo, ničim izazvanu, u celu mašineriju i zaista na kraju je i ovaj uspeh bio samim tim jedno pet puta veći i pet puta jači osjećaj i sreća i onako kulminacija ta u finalu, tako da zaista jedno onako sjajno životno iskustvo i nešto što onako svi nosimo urezano u srcima definitivno. Baš sad kad pogledam, nemam neki utisak da se sve to meni dešavalo. Znaš, ne mogu sad sa te vremenske distance da se poistovetim sa onim dečakom malim, ali je zaista nešto neobjašnjivo za jednog klinca koji misli u tom trenutku da je ceo svet njegov. Da, lepa i zanimljiva priča i od kako ste, da kažemo, u ovom javnom životu i od kako su prošle te zvezde Granda, sigurno se mnogo i pisalo i pričalo vama, ali i googlalo sve i svašta. Pa da ne bih ja sad pretpostavio šta su ljudi sve googlali o vama, šta ih je interesovalo, ja pozivam u pomoć moju koleginicu, Milicu Opasnicu sa Espresso portala. Milica Opasnica, pa dobar dan, Milica. Smo naučili ovako, ja sedim, ti poziraš, dominiraš. Dobro, prošli put si mi ubrzo. Dobar dan. Dobar dan, kako si? Želim da ti mislim da ćeš da okret, catwalk, nešto, ništa. Ne, nije ništa, zato što prošli put sam malo duže ostala tamo i gradio me. Da. I onda sam morala sad da se ubrzo. Ništa, kad budeš završila svoj deo, onda tamo ispoziraj ko čovek. Jasno, ko žena. Ko? Hvala. Da. Ja sam ih uveo otprilike u priču, gde ja stadoh ti produži i reče neko. Reče ja i sad ću ja da produžim. Dakle, ja sam malo istraživala o vama, šta se to u stvari googla, šta ljudi žele da znaju o vama. Ima svašta nešto zanimljivo. Naravno, odakle želiš da počnem? Od koga? Šta misliš? Ne znam. Ajde, ja ću to probijem. Ja ću to probijem gledati. Ajde, Bane. Treći mi je ovdje. Ajde. Bane, njih zanima... Zanima ih kako izgledaš u kupaćem kostimu, pošto te nisu nikada vidjeli u kupaćem kostimu. Moguće. Ovako ide, pošto ja googlam kako Bane Mojićeć, pa sad šta mi izađe, i onda je izašlo u kupaćem kostimu izgleda. Zašto nema tako? Kupaće gaće, nosiš kostim? Pa valjda zato što se, kad sam u tom izdanju, nisam na nekim toliko javnim plažama i mestima. A Instagram verovatno ne koristiš da okrećeš? A svakako ne ovekovečim taj moment. Eto, i Google pretvorio. Nisam baš nešto u tom fazonu, ali eto, dala si mi dobru ideju svakako da... Dobro, nego fotku. Da, prvi sljedeći put kad budem u tom interesantnom izdanju. Nisam uspjela da pronađem. Tako je. Ovekovečiš svakako. Da. Podelit ću to sa vama. E, odlično, odlično. Onda imamo ovako, vino i harmonika,
to traže, onda naravno najtraženije je Bane Mojčić imitacije. da, Vino i harmonike, pesma koja je jako voljena i slušana u regionu, mnogo više nego kod nas ovde u ovoj Srbiji. A što se tiče imitacija, pa to je sigurno moj onako najupečatljiviji alter ego. Mm-hmm. Pored ove uloge, da kažem, pevača, zabavljača, definitivno imitator. Koja ti je omiljena? Koga najviše voliš da imitiraš? Pa u zavisnosti od toga šta mi je trenutno interesantno, ko mi je interesantan, koga najviše slušam, ali to su uglavnom osobe koje ovako privatno. Mm-hmm. Volim da slušam, čije pesme volim da slušam i koje poštujem, ne znam, Pejović, Matić. Mislim, tako ti malo dublji glasovi, znaš. Dobro, za njega, za Baneta, nema tu nešto loših? Ne, nema. Mislim, ajde, sad nećemo da se lažemo. Bilo je slobodno. Dosta guglanje u vezi razvoda, u vezi supruge. Svašta nešto što se i pisalo i izlazi i dalje, svašta nešto. Živi, zdravi, jedno i drugo, što najvažnije, našoj deci zajedničkoj. A svako je naravno nastavio svojim putem, živi svoj život, gradi neku svoju priču, tako da to je u suštini, ja mislim, i najvažnije od svega. Ja, kao što sam rekao Gaji na početku, posle tog divnog iskustva koje sam imao, nemam nameru da više idem tim putem, tako da, ali naravno, svakome ko razmišlja drugačije, želim svu sreću, eto, to je to. Da. Šta imamo za Andreanu? Andreana, puno. Čekaj, moram da proverem sada. E, a blage stvari, molim te, ima još do u emisiji. Ništa ne brini. Ajmo, Blago, Andreana i Ana Sević. To svi kucaju, zanima ih odnos posle razvoda Darka i Ane. Kako to sada opstane? Viš da to Blago. Pa kao što? Ovaj... Pa ne družimo se, ali evo na Darkovoj svadbi smo se srele, ja sam njoj prišla i pozdravile smo se i to je to. Ja sam već u jednoj emisiji skoro govorila o tome kako je došlo do toga da se naši putevi, da kažem, raziđu. I to je to, ja njoj želim naravno sve najbolje i sigurna sam da i ona meni. Da. Šta mi li? Pa ne, sad ste okej, pozdravile i to je to. Pa pozdravljamo se, da, sad, da se družimo, ne družimo, ja ne mogu da lažem. U odnosima, pozdravljamo se, sviđa mi se ta kategorija. Pozdravnim odnosima. Ali što je skroz okej. Jeste. Ali, na primjer, sa Barbarom, to sam videla i neke objave, da je dosta bliži odnos i posle raskida sa Darkom. Bili ste i na promociji. Pa vidi sad, da ne mešamo samo, da ne mešamo žabe i babe, Anin i moj, da kažem, razlaz nema veze sa Darkom. A Barbara Bobak je moja, da kažem, i koleginica i srećemo se. I to negde nema veze sa Darkom, oni više nisu zajedno. Barbara meni lično ništa nije skrivila, niti ja njoj. Tako da, sad da smo nešto bliske i nismo, ako me pitaš s kim sam najbliže, evo s njom. I sa Katarinom Grujić, od ženskih, ako sam nekog zaboravila. Ali, ako kažem, stvarno najbliža, da. Ja bih zamolio. Vidjet ćemo sutra. Da. Ima momci. Piši dečko. Da, dečko. Slobodno me pitaj, slobodno. Dečko, piše Andreana Čekić i dečko ili Marko Milošević raskid. Znači, googlala se. Dečko nema. Nema, odakle? Dečko car. Dečko car. Pa nemam dečka. Nemam dečka, tako da. Jak ćemo da napravimo još jednu... Nemam dečka, nemam ni prosjak. Misliš da... Čisti, šta još? Mislim da niko ne treba da pravi ništa. Mislim da kad Bog sam pošalje da će prava ljubav doći, da ne treba siliti ništa. A Bog je jedan, ali misliš da on može sve... Mi se malo šalimo, polako. Za svakoga ima srodna duša i mislim da je to najmanje bitno da se stalno potencira ljubav. Svi volimo ljubav, da se razumemo. Ali nekako, ja bih voljela da se fokus bude... Ali prvo za sebe. Tako je, prvo za sebe, ali voljela bih da fokus bude na našim karijerama, nego da... Koga bre briga više koja s
tim u vezi. Pa misliš da... Mislim da pa to je ovo, bravo. Ajde, to je glupo, živa. Mislim, muka mi je više da dođem u emisiji da pričam samo o ljubavi, o ljubavi, o ljubavi. Mislim da malo da me zaobiđe ti meni, Andreanu, s tom temom. Ali to nije ljubav, to su... I love you, majke. Majke mi, baš sam se molila sad... Ovo su guglanja. Neka su guglali. Ovo su guglanja. Mislim da je to više dosadilo i Bogu i narodu koje s kim u vezi. Ne bih voljela više da me pitate o ljubavi. Kad se budem udala... Nemo da je nervirate, malo. Kad se budem udala i kad se bude Andrana udala ponovo ili ne udala, onda ćemo da pričamo o tome. Stvarno, me stresi. Ili ne udala. Bez stresa, nedelja... Pola četiri. Ma neka je, pustite me više o ljubavi. Nema stresa, ajde, pričamo o ljubavi. Ne, slažem se. Ne. Pričamo nešto lepo, bre, ljubav je nešto najlepše svakako, ali svaka emisija kad ćeš da se udaš, kad ćeš ovo, kad ćeš ono. Nije bilo, niko nije googlao kad će. Ne, udala se, ajde, udala se. Udala se, pa to je. I to je više. Ja se plašim sad da pređemo na Aleksandra. Glavno, aj, pređite na oštro. Aleksandra, ljubav. Aleksandra. Pesme. Može, pesme. Šta pesme? Pesme, pa to su googlali. Super, šta pesme? To su googlali. Šta ja kažem? Znate, kada googla neko, onda samo upiše nove pesme, album. Koliko novih bilo? 9? 8 novih pesama. Evo, spremam i duet sa mojom kumom Vanjom Mijatović. Tako da ove godine će izaći još jedna pesma. I to je nešto lepo što me pitate. Hvala vam što me pitate više o poslu, o karijeri, nego više ljubav. Hoće se uda, hoće ovo, hoće ono. Hoću ljudi, udaću se kad dođe pravi čovjek. Definitivno je, uzimam za kouč. Ajde, bre, koliko. Što bi rekla ja, moj savjetnik. Life couch. Life couch, ali pogotovo za emocije. Pa, za emocije. Mislim, više mi. I za ljubav. Yes. Imamo ankete na Espresso portalu. Light su pitanje, molim vas. Ajde. No stres. Da. Za Andreanu prvo, može? Ajde, može. Ajde, Aleksandra. Da popije malo vode. Ne, kako se zove majka poznata pevačica? Sonja, Ana, Jelena. Dobro, znali su. Znali su. Da. 46%. Sonja. Sonja se zove. Pa da, 46%, to je dobro. A šta li 38 Ana? Šta li su oni čitali, slušali, gledali? Kako? Pa ima Ana dosta odgovora. Majka Ana. Vjerovatno zbog Andreana, pa su pomislili da... Ajde vidimo drugo light pitanje. Kom poznato pevače Andreana? Svima. No, dobro, to. Ovo je svima poznato. Da. Iako pitanje zapravo nije baš tačno. Znači, gledaš si kad smo bili. Da, ovo zapravo nije tačno pitanje, ali je odgovor tačan. Da. Treće. Dva, tri? Tri. Tri. Andreana je kraljica u zlatu, srebru, bronzi. Dobro, ovo znamo da je bila... Okujte me u bronzi. Danas je Andreana u srebru. Ali ovo smo aludirali na... Dobro sam ideju dao da kažem tamo u studiju da mi naprave pesmu sad kraljica u srebru. Kraljica u bronzi. Bronzana. Da, bronzana. Dobro, prate karijeru, prate privatan život u toku. Sve je pokriveno. Što je okej. Kada je Aleksandra ušla u finale Zvezde Granda? 18. 15. Pa to nije tačan odgovor. 5. a? Nije tačan odgovor. Nijedan od ovo tri? Nijedan. Ušla sam 2016. na 17. 2015. može se reći. Pa ima 2015. Ali su omašili... Da, ali su omašili. Da, omašili su čitoci. Zbunili se. Pa koliko sam se puta takmičila, ja sam se zbunila. Dok izračunam se. Oni doživljavaju da si duže, znaš. Jeste, ja sam stvarno dugo ovde. Šalim se. Od 2015. na malim ekranima kao klinka sam došla i verovatno su se malo ljudi zbunili jer vidim da je u opticaju 2005. godina. Koliko si imala 2005. godine? 11 godinica. Pa tad si počela. Tad sam počela u Zvezdicama Granda, ušla sam u top 10 i onda se to nešto prekinulo. Pa sam došla ponovo, pa ponovo i s četvrtog puta sam osvojila 15. Bravo. Da. Pitanje broj 2. Ko je muž Aleksandra Mladenović? Nema muža. Bravo. Ali i oca Stefanović. Oca Stefanović, ugledni biznismen, ja. Vidiš kako ljudi znaju? Biznismen u zlato. Nema muža 100%. 100% nemaš muža. Nema ni prosjeka. Sledeće. Ja sam oduševljena. Gde je rođena? Žitorađe. Pa nisam rođena ljudi u Žitorađe. Ne. Prokoplju. U Nišu sam rođena. Da, evo, 22% njih, vidiš. Pa zato što mi svuda stoji to da Žitorađe. Sam rođena u Žitorađe. Verovatno kako su googlali i gledali. Da. Tako je, ovo je sve iz Google-a.
Ali ona Niš je iz Žitorađa. Ali sam rođena u Nišu, tako je. Znači, 22 njih je podilo sa logikom. Bravo, sa logikom, naravno. Da. U Žitorađi nemamo bolnicu. Pa obično se rađa u Prokuplju koja je iz Žitorađa. Pa, ali brat i ja smo rođeni u Nišu, eto. Jedna zanimljivost, da. I bratova dečica, da. Je li imamo još jedno za Aleksandru? Je li ovo bilo drugo, treće? Dobro, Bane, light, viš koliko smo light. Ja ne znam stvarno. Dobro je. Bane je visok. 190, 190. Pa nije ni, ali najbliže je 190, da. To nema, mislim, da nam u... 192. 192? Da, da. Dobro, ljudi znaju da se... Ali dobro, blizu su bili. To je odokativno metod. Dobro, da. Pitanje dva. Koga Bane ne može da zaboravi? Staru ljubav, konobaricu, druga i srednja. Pa konobaricu. Pa se konobaricu. Konobaricu posebno. Donesi krčeg istine. Staru ljubav, da. Čumere, koja je to konobarica sad? I nećemo o ljubavi. Još je ne zaboravljamo. Nećemo o ljubavi, mislim da je to više. Da, da. Bogu i naravno. Ali stare ljubavi ovako možemo kroz pesmu da spomenemo. Naravno. Uvijek ih se rado sećamo. Pitanje broj 3, da li ćemo ga se sećati? Koga Bane najbolje imitira? Topalka, Darka Filipovića, Đanija. Pa, Darka nisam nikad imitirao, iskreno. Ali oni Đankulu da jesam par puta, a do Balga Zema jesam više puta. Ono. To mi traže stavno. Pa je li to ona varijanta, doduše, kad pevač dođe negde i onda kaže ajde nam otpeve nešto uživa, a tebi ajde nam otpeve i ajde nam imitiraj. Vjerojatno bude jedno i drugo. Pa to kad traže pesmu, onda ide, znaš, ono... Može, a može imitacija. More li imitacija, rekao. More, prijatelju, nije problem, ajde. Mici. Tako da ispunjavamo i te želje. Jel da treba da naplaćuješ... Dobro ti je bila. Posebna imitacija. Dobro je bila. Dobro je bila, nije pitala o ljubavi. Nije pitala ništa ružno. Sve su ovo lepa, normalna pitanja. Pa jesu, pa viš kako smo fini. Pa nešto si nas premao psihički, pa rekao da vidim šta je to. Nije, ne brini ništa. To mora takva najava. Zato što mi brinemo o tome da svi budu srećni i nasmejani i da ostanu do kraja emisije. Što mi je jako bitno, ali ne znam šta bi radio bez gosta do kraja emisije. Da ne napuste studiju. Tako je. Mici, ćete vi da napustite studiju? Napuštam ja, jer je to nekako manja šteta. Prijatno, uživajte. Doviđenja. Bilo nam je lepo s tobom. I meni sa vama. Niste očekivali, ali se desilo. E, a sada idemo na jednu svaku... Ko bi rekao da Milica može da postavlja ovako pitanja, fina? Da bude fina? Da. Ajde da se ne nastavljam, ne znam koja je skrivena poruka ovoga. A verovatno moja bivša žena Milica. Naravno. Da. Au, mi sviđa. Kad malo prepijem rakiju, ja... Kad malo prepijem. Adrianu tera na karate. Od rakije. Isto, a ja od rakije plačem. To je bila platonska ljubav, bili smo zaljubljeni jedno u drugo, ali nikad nije bilo ništa ozbiljno među nama. Desio se poljubac, sam je Bane, Bože Pavlović. Može, nije problem. Mislim da bi ona čak sa mnom zajedno ubila čoveka i zakopala ga. Svaki put da me zoveš sa njih dve u misiju. Prvo ću da čitam o Andrani neke informacije. Vas dvoje, ako smatrate da je to tačno što sam ja pročitao, date mi Smailića. Dobro. Ako smatrate da sam možda malo lagio, date Tužnića. A ko je to lagio? To su neki kao čitao. Pa nije, ovo smo malo svi koji radimo ovo emisiju. A vi ste izmišljali malo. Nešto smo uzimali sa neta gde su bili nasovi, nešto smo lagili, a nešto su i... To je lako, za nju ona sve zna o meni. E, pa ajde da vidimo. Sve ono što znaš o meni, ajde da vidimo. Moram da se ogradim da su light pitanja čak i kad budu bila teška. Kad treba ti laži, znaš. Da ne sekiraj se ništa. Andrejana je sa svim bivšim momcima u sjajnim odnosima. Dobro, ćemo, pretpostavljate, znate, deluje. Znam, mislim da neke osobe ne zaslužuju da budu u njenom životu i ona je to eliminisala na vreme. Ovo zaslužuje aplauz. To kaže moja pesma, ovo je zaplauz. Da, bukvalno. Bane, slažeš se sa... Slažem se, iako ne znam pouzdano informacije, ali... Pretpostavljam da je... Drugo, u jednoj svojoj pesmi isprozivala je sve koleginice koje ne znaju da pevaju.
Bane malo prepisuje, ali nema veze, može. I to mi se jako sviđa. Nisam baš skapirao šta je pisac htio da kaže. Isprozivala je. Nije ona isprozivala. Ja sam stavila... Stavila si smajl jedan. Jeste, ali nije ona isprozivala. Šaran je isprozivao, Andrana mu je pravila društvo. I to je to, ali smatram da nije ništa tu zlonamerno, da je to više šaljiva pesma i ja sam tako doživjela pesmu. A i svakako se mi privatno slažemo po tome da ne volimo da slušamo ljude koji ne znaju da pevaju i da nam je to ispod časti da se neko predstavlja. Ne pričamo sad o našim koleginicama, nekome ko se predstavlja da je pevač. Ko se predstavlja kao koleginica. Ko se zove Kraljevi falša, što nije uopšte sad, apropo pitanje bilo konkretno koleginice, ne. Nego, ono, svi koji ne znaju da pevaju, da budu pevači. Kolektivno. Nazivaju se našim... Kraljevstvo falša. Da. Generalno, ne pričamo samo o ženama i o muškarcima, tako da, eto. Kako si lepo. A fora je bila što je Šaran, u stvari, također nije pevač, ali je to snimio i ja... Njega isprozivao. Sam sebe isprozivao, a ja kažem, bravo. Ume on to. Da, meni se sviđa i pesma i spot. Lepo je prošlo. Ja sam odmah pristala kad je on došao s tom idejom, zato što, što kaže, ona šaljivo je i do tad ja mislim da nije ni bilo tako nešto slično. A treba imati hrabrost, čini mi se, takvu pesmu da snimaš. U smislu komentara kolega i kolega koji mogu da uslede posle. Iskreno, niko se nije... Gde su smeli da su ja? Ko se nađe pozvan? Ko bi se naljutio, taj bi se našao prozvan. I onda to ne bi bilo dobro. E, ovo mi je jako zanimljiv podatak koji sam čuo, saznao. Od Bakšiša na jednom veselju zaradila je toliko novca da je kupila smart automobil i televizor od 88 inči. To ne znam. Ne znam, ali verovatno da. Mislite da da. Kad sam ja vozila smart? Pa za... Stavili smo samo smajlić, to je moglo da se desi. Mislim, nikad ne bi kupila ona smarta svakako, ali mnogo para je uzimala i mnogo para uzima. Slažem se s tim, tako da to je to. Podržavaš. U tom smislu, da. Da. U tom smislu, da. Šta ovde dodati? Šta da kažem? Šta dodati? Koju poruku poslati? Koju posluku porati? Da. Hvala Bogu da lepo zarađujemo i da, šta je, smart i? Trebali su tu da napišu... Televizor od 88 inči. Trebali su da napišu onaj, kako se zove robot što ga imaš kući? Žak. E, trebali su da napišu umjesto smarta, toliko je para zaradila da je kupila Žaka da radi umjesto... Ne samo što ću da je uzmem za ličnog kouča, nego što ću da je zovem svaki put da mi nasluti, znaš, Bakšiš i zaradu i saldo na kraju. Dobro, vidite to. Dobro. A što baš ne? Ja, Bože, mnogo priča kad ne spava bolje. Ne, vozila bih ja i smarta, ali eto. Ali neću. Nemam pojma. Pa šta, do prodavnice šta, hvala. Da, treba imati smarta. U nabavku. Za grad, super. I za brzo parkiranje. Da. Andrejana Čekić finansira dokumentarni program posvećen istraživanju života na drugim planetama. A dobro, sad ajde kao. Što vi ne verujete u vašu koleginicu i drugaricu, što ne bi? Zato što smatram da ne finansiram. I zato što smatram da ona to istražuje. Ne finansira, nego istražuje šta se dešava tamo. Tako, Andrejana? Tako je. Ima li života van zemlje? Ima, naćemo. Naćemo. Ovo je apropo... Sam! Ajde da te ne pitam. Da me ne pitaš za ravnu zemlju. Pa da, ajde jedno da prođe bez toga. E, sad čitam informaciju o Aleksandri i vas dvoje da vidimo. Vidiš da su light stvari bile. Ajde. Dobro, ali jako interesantno. Neke stvari ni ja nisam znam. Prvo pitanje, udvarača je bilo toliko... Ne, ali jedno light je o udaji. Planira da se uda u 38. godini uz predbračni ugovor. Može mi se čuli sa klonim. Ne, tačno, ona sigurno planira, mislim, planira je sad velika reč, ali ona bi sigurno, kad bi našla sad pravu ljubav, udala se tipa sutra. I prepisala bi mu sve, naravno. Ne. Ona je pametna, ali ja znam o Aleksandri da jako priželjkuje pravu ljubav, priželjkuje da postane i majka. Je li tako? Tako. Što je od sveg srca želimo i slutimo. Da. Hvala vam puno. Ajmo da šaljemo energiju. Šaljemo energiju. Prestala je da pije alkohol, jer kad pretera, zaljubljive prirode. Da. Čekić zna, da. Mislim...
znam da je prestala pije alkohol, ali ne smatram da je to razlog. Pa svi mi kad popijemo alkohol nas tera na nešto, na emociju, na... Ne, meni tad niko tek nema. Adrianu tera na karate. od rakije. Isto, a ja od rakije plačem. Znači, ja sam sebe uhvatila u situaciju kad malo prepijem rakiju. Ja malo prepijem. Šta znači malo prepijem? Pa, par čašica. Više. Ja krenem da plačem, setim se, druže moji pokojne babe, kunem ti se. Ali, Bože me opreću, znači, ali stvarno sam iskrena, ja setim, pa zašto mi je baka umrla, pa zašto mi je ovo, pa zašto mi je ono. I više sam rekla, nikad rakiju piti neću. Pa dobro, to je rakija, je ključ za njeno. Ne, stvarno, ali što se tiče zaljubljive prirode, ja se zaljubim i to traje, druže, ne zaljubljujem se sad. 100 puta dnevno, nema. I bez rakije? I bez rakije, ali u pravog nekog. Sljedeći mora da bude takav. Izjavila je da po cenu da ostane doživotno sama, nikada neće uploviti u vezu sa pevačem. Izjavila je? Ne znam da li izjavila, ali... Sad si rekla malo. Pa ne bih voljela da budem s pevačem više, ne. Ne bih voljela, ali mislim, nikad ne zna. Nikad se ne zna, ne mogu ja, nisam ja Baba Vanga da znam kad ću se zaljubiti, u koga ću se zaljubiti i šta mi život nosi, ali smatram da je to pogubno za me. A šta ko je strani pevač? Onda se nećemo razumeti, ja ne znam engleski. Tako da, i to pada u vodu. Kroz pesmu. I to pada u vodu. A onaj Italijan, Mikael Morone. To tebi ostavljam. To ti je tebi ostavljam. E, ali strani, možda se odnosi strani Bosana, Crnogorac. To sve strani. Nema veze, to su Hrvatska, Slovenija. Sve su naši i Crnogorci, i Bosanci, i Hrvati. Svi sa kojima se razumemo na naš. Svi smo naši, svi pričamo naš jezik, tako da smatram da tu nema pravila. Ne gledam te neke stvari, gledam samo da on bude dobar čovek, da on može mene da nasmeje, da on mene može da podržava, da me voli. Ostalo, zaista nije... Znači, ne mora da priča tvoj jezik? Mora bre da priča. Pa kaže support. Kako da je razume i da je podrži. Support, podrška. Pa dobro, svakako jeste, ali volela bih da to bude neko sa naših prostora. Jedna stvar... Ajde, ovo ću ja pročitam i onda da vidjet ćemo dalje istine li. U Zvezdama Granda je upoznala Aleksandru Prijović i bile su bliske prijateljice i cimerke. Posvađali su se jer ju je Prijovićka optužila da koristi lažni profil da bi negativno komentarisala njeno pevanje. Ne znam. Znam da su bile cimerke. Znam da su se družile za ovo drugo. Za ovo drugo stvarno ne... Ne bih rekao da je... Ali ja mislim da je tačno i to. Ovaj, znate kako, reći ću sad tu temu, ne bih puno voljela da otvaram tu temu. Dobro. Ali to se zaista desilo, mi smo bile jako bliske. Jako bliske. I ona je tada to izjavila, da, ali... Nakon toga, kad je shvatila da to uopšte nema veze sa mnom, ona je tražila da se mi pozdravimo, poljubimo u emisiji u Zvezdama Granda, kad je bilo takmičenje, kad smo se, jel te, takmičile zajedno, da u znak izvinjenja, jer je ona to javno objavila i naružila me javno. Tako da, tad je, sećam se, izašli u svim novinama i svuda. Mislim, bile smo jako, jako mlade svakako i ona je tada htela da se mi izljubimo, pozdravimo uživu u emisiji u Zvezdama Granda. Ja sam to odbila, nisam htela da pravim nikakav cirkus, jer ja znam da to nije bilo tako i da se nisam nikada bavila time. Od uvek i kao klinka i kao mala sam gledala u svoje dvorište, tako su me roditelji vaspitali i prosto mislim da je to bezazlena situacija koju je ona shvatila, kasnije, naravno. I mislim, svašta se tu dešavalo, ali svakako smo ostale u korektnim i normalnim odnosima i posle toga nas se nismo puno ni sretale, niti nas je put, ono, da kažem, spajao, ali prosto želim da je čestitam na uspešnoj karijeri, na svim ovim koncertima, na svemu lepom što joj se dešava. Smatram da je zaslužila, jako se bori i radi na svojoj karijeri. Prosto... Mislim da svaki pevač treba tako pažljivo i temeljno da bira pesme, da radi spotove
i da se bavi tako kao Aleksandra Prijović svojom karijerom. Ja joj čestitam zaista od srca, a ovo što se dešavalo, stvarno, bile smo, ona imala možda 17, ja 18, tako da to ne bih nešto ni pridavala značaj, jer mi je ostalo onako... Da, ali se desilo. Pa desilo se svakako, ali mislim da ja smatram da ona nije imala lošu nameru. Smo stvarno bile bliske, bukvalno smo pričale o svemu i o ljubavima i išla sam s njom po onom hotelu Panorama Andrana, zna gde smo bili smešteni. Svi smo bili tu. Da, svi smo bili tu. Hvatale smo internet zajedno da se javi nekom momku, tako da mislim da je to stvarno bezazlena priča i čak smo i u crkvu išle zajedno da se molimo da prođe. Da prođemo u Zvezdama Grande, da prolazimo te krugove. Mislim da prosto, ja sam to nekako i zaboravila i nisam uzela za zlo. Nisi zlopamtila, nisi? Nisam zlopamtila, jer uvek u nečemu vidim dobro. Mislim da svaki čovek za neki svoj postupak ima nešto zašto je to tako. Mislim da treba saslušati, ali neko sam ko daje puno šansi i onda kad vidim da nema ono, da je to uzaludno i da je to ono, ja to otpišem i nikad se više ne vratim. Da li to bilo prijateljstvo ili ljubav, prosto kad vidiš da je to to, da je dovoljno šansi bilo, odeš i kraj priče. Ne postoji šansa da se bilo, ja sam tako kad stavim tačku. Tačka je tačka. Tačka je tačka. Tačka je turena. Bane, da vidimo kod tebe da li su tačke zarezi ili upitnice. Ajde. Dva put se ženio i razvodio od iste žene. Ja mislim da nije. Ajde, možda i jeste, možda se vraćao čovek, šta? Mislim da se je. Vraćao se jesam, ali ženio i razvodio dva puta, ne. Jedno. Tako da možda bude jedno i drugo. Pa, ajde. Pa dobro, ali nije, ne može da bude, zato što se nije papirološki ponovo venčao. Ako se vraćao i davao šansu u ljubavi, onda... Ali da je papir, tako da nije, onda da. I kamen, papir, makaze, ajmo dalje. Bane priznao da je zaljubljen u Milicu Todorović. Možda nekad, da. Možda nekad bio što? Jesmo. Bio si? Jesmo. Jesmo, jesmo, pa priznajem, ona je tad bila... Jeste bili u vezi? Nismo, to je bila... Kaže, jesmo, kako? To je bila platonska ljubav, bili smo zaljubljeni jedno u drugo, ali nikad nije bilo ništa ozbiljno među nama. Stvarno. Kasnije smo postali jako, jako dobri i bliski prijatelji. Poljubac jeste, ali nije To je ozbiljno. Ovo je već... Ali nije... Ovo je javno priznanje. Molim vas, desio se poljubac, sam je rekao, ne, Bože Pavlović. Može, nije problem. Desio se poljubac, Milicom Pavlović, kaže Daja. Ne, desio se poljubac. A šta nam je sprezio? Klinci. Desio se poljubac sa Milicom Todorović, to je super, Mica je super, devoj. Da, ja volim Micu. Tako i sad kad si slobodan, ide ženi. Da, mi. Sad može da... Ona neće da sude, ali meni provodađiše ovde javno. Dobro, nisam rekla da neće, nego ne mogu da sudam za... Ne mogu sad. Ne mogu tek tako. Ne mogu, to treba da se desi. Sa Tanjom Savić dva put je trebalo da nas predstavlja na Euroviziji, ali su uvek umešale više sile. Možda da. Mislim da je tačno to, zato što mi to nekako sasvim zvuči lepo. Jeste, pa jednom konkretno u duetu sa njom, od simpatije do simpatije, pesma 2007. A imali smo i pre toga tu jednu, tako kažem, grupnu pesmu koju smo pevali svi zajedno sa pokojnim Šabanom Bajramovićem. Na kraju sveta, negde daleko, i nismo se ni pojavili na... To se Popović povukao, jer je znao da će da pobedi Crna Gora, neko iz Crne Gore. Pa da, u suštini bilo je... Da bila nameštaljka. Bio je to razlog, tako da se nismo ni pojavili na toj Bioviziji. To mi je žao, zaista jako lepa pesma. Ali eto, faktički sa Tanjom dva puta je bilo bezuspešno pojavljivanje. Krenuli smo priču sa Milicom, ali mi imamo informaciju zbog imitacije Harisa Džinovića, pevač se ne ljutio na njega. Mislim da to nije tačno. Ja mislim da je tačno. Ali ti si stavila ovaj što nije. Tačno, evo ga. Ljudi, morate da me shvatite. Treba se ovo tačno netočno. Ja došla direktno sa svirke ovde kod vas. Šta vam je? Ovde ima neko da, ne, u reljef. Mislim da je tačno, otkud znam. Ali sigurno se nekad ljudi malo i naljute na to. Pa što bi se ljuti? To je glupo. Evo, kako kolega voli mene da imitira, pa meni to nije meni to simpatično. Oni me imitiraju moje pokrete, te ovo, te ono. Ja tu nemam problem, meni to je super. Dobro, ti nemaš problem, ali ima mnogo njih koji su onako... Ali zašto?
prilično suetni. Čim neko može da te imitira, znači da si ti autentičan. Tako je. I to je jako dobro. Ali lepo je Bane rekao, to su suetni ljudi. Inspiracija za imitaciju. Suetni ljudi, da ne kažemo neostvareni, ostvareni jako, ali suetni. Slušaj, Datkane. Da se ogradim, ne mislim na gospodina Harisa Džinovića, tamam posla, nego mislim generalno kad se neko naljuti, ako te neko imitira, da je to sueta i da je u dubini duše nesrećan. Ne možeš ti to kao Hari, znaš, iz tebe samo neki topao zrak izlazi. Ako slažete, napravimo kratak predah uz muziku, Aleksandra, ali možemo za početak da uživamo u tvojoj novoj hit pesmi. Nije single, nego hit pesmi sa albuma. A, ne moramo da kažemo ni hit. To će publika da odluči. Ja ne volim, to su standardne najave. To mi je onako kad mi nekako, hvala ti puno, zaista si divan, ja tebe obožavam i uvek volim da pričam s tobom i budem kod tebe u emisiji. Ali nekako smatram da trebamo biti realni. Moja nova pesma sa albuma Retrogradni Merkur, mogu tako da je najavim. Mm. E sad, ljudi će proceniti da li je hit ili ne. Vreme je. Već mi se sviđa u najavi. Da, dele. Ajde da poslušamo, uživamo na nastavu. Ćava. Jeste, neka bude hit, čini ako vratiš. Neka bude. Pa neka. Hvala ti puno iz tvoje usta u Božju uši, što bi se rekla. A sada, da vam ne postavljam samo ja pitanja, vaše drage kolege odlučili su malo da se uključe, da mi pripomognu, pa imamo pitanja. Krećemo, Aleksandra, od tebe. Ko je Aleksandra? Gledaš u Andranu? Gledam u Aleksandra. Da, vidiš, previše sam nešto danas oduševljen. Aleksandra, krećemo od tebe. Andreana, hvala puno! To palko, ajmo tebe. Ajde da vidimo Arce, ko pita, ali da. Ajmo. Za Aleksandru. Draga moja Aleksandra, koliko si najduže vremenski snimala spot? Znači, koliko sati? Sat, dva, tri, četiri, pet? Znaš zašto te pitam? Veliki poljubac. Znam zašto me pita Slađa Allegro. Pozdrav za nju. Zato što ja mrzim da snimam spotove. I Stevan joj je preneo, moj frizer, koliko ja dugo snimam, zato što smo otišli čak do Firence da snimimo spot koji sam snimala sat i 45 minuta, mislim. Top! Da. Ja kažem, sve na prvu... Jer te mrzelo ono. Tako, da, sve na prvu što se snimi, odmah, najduže koliko sam snimala je 18 sati i popila sam 3 piva i 2 rakije. Mogla da izdržim to. Iskreno. Evo, najiskrenije. Ali mrzim da snimam spotove. Za koju pesmu? Potpuno za poseban. Pesmu. Snimali smo 18 sati. Odmah ti kažem, vredelo je svake sekunde. Jeste. Svaku čašu je vredelo, kažem ja. Znači, joj, ne mogu. Hteo sam da kažem da mi je to najdraža pesma. Hvala ti puno. Sigurno. Hvala ti puno. Daleko najdraža. Pa mislim da će ta pesma onako ostati da traje. Antologijska. Jeste, hvala puno. Baš mi je drago. Tako da to je ta pesma koju sam snimala 18 sati spot. Bilo je i drugih pesama, ne mogu da grešim dušu. Kad sam raspoložena, volim da snimam, ali uglavnom ne volim da snimam. Više bih voljela da se to ne snima, da eto, idem samo da pevam i da nastupam, da se družim s mojom. Znači, nisi za glumicu? Pa nisam, iskreno. Ne bih mogla da me neko vraća 100 puta. To više, mislim... Malo me to zamara, nekako, eto. Andreana, slušamo pitanje za tebe. Zdravo, Andreana. Zdravo, Bane. Veliki pozdrav od mene. Hoću da kažem da ste izvrsni vokali i mislim da bi jako bilo dobro kada bi vas dvoje snimili duet. Da li je moguće doći do realizacije istog? Ćao. Zanimljivo. Pozdrav za Slavicu. Slavojka naša. Odgovor moj, apsolutno da, što da ne. Apsolutno je realno izvodljivo i moguće. Da. Naravno, samo kad se pojavi adekvatna pesma. Da. Dobro. To je jedini i najveći preduslov. A da čujemo onda pitanje za tebe. Verovatno će biti light kao i do sada. Kolege vas vrlo štede, baš su onako light pitanja. Ja dobro, to su naši... prijatelji, prijateljice. Da, i sviđa mi se ovo što ste se setili da usput kad nekog intervjuišete, napravite ovaka pitanja za gosta koji... Pa hvala, najlepše. Da čujemo i treće u nizu lepih pitanja. Ćao svima, nadam se da ste dobro. Pre svega bih želela da pozdravim moju kumu, moju prijateljicu i koleginicu.
onda sve vas u studiju i naravno sve ljude kraj malih ekrana. Nadam se da lepo ćaskate, da se lepo zabavljate. Imala bih dva pitanja za moju kumu. Prvo je, koje su njene omiljene tri pesme sa novog albuma i zašto? I drugo je, koja je njena omiljena pesma inače, koju voli da sluša privatno. Eto, to je to. Želim vam lep ostatak dana. Uživajte. Ćao! Vanč. Tako je lepa. Veliki pozdrav za moju kumu. I mnogo mi je drago što je ovako vidim. Inače, mi smo svaki dan zajedno. Bukvalno osvanemo zajedno. I Vanja je neko ko... da kažem, i vratio veru u prijateljstva, u sve nešto tako, zato što imamo takav sestrinski odnos, takav odnos da prosto se nekad i zapitam, budem u šoku, onako, šokiram samu sebe, jer, ne znam... Da to postoji među ženama. Tako je. Ja sam s Vanjom provela puno vremena, mi smo... preko dve godine stanovale zajedno posle takmičenja i samo mogu da potvrdim što kaže Aleksandra, toliki je čovek, toliko je normalna, mi smo uživale i to je bio pidžama party svaki dan. Bukvalno sa Vanjom možeš sve, znači Vanja ti je od life coacha do ne znam čega, apsolutno do trenutka da kažem kumim. Idemo da uhodimo. Ajde! Znači, moja kuma je bukvalno ono... Čovek za sve. Čovek za sve i mnogo je volim. I baš sam onako, da kažem, Bog mi je poslao kao neki blagoslov u životu, moju kumu Vanju. I čast mi je zadovoljstvo što sam ja bila njihova kuma. I čast mi je zadovoljstvo što je ovako moj veliki prijatelj. I eto. A sada joj odgovorim na pitanja. Moja omiljena pesma, ona zna, ali ću reći ovako javno, sa novog albuma je Predstava, zato što sam imala puno pogrešnih izbora i sve su bili promašaj u ovom životu i o tome i pevam u pesmi. Predstava, Nož u leđa, to isto mnogo volim. Tajming nekako je onako. Dobro, Tajming je onako vrcava pesma, ali ja sam nekako narodnjak u duši i mnogo sam zavolila svoju pesmu Hladne kiše. To mi je onako baš narodnjak i pronalazim se u tome. A pesmu privatno koju volim, joj, to su dvojke. To su one stare dvojke. To je Vida Pavlović, to je čak i Andrana Čekić je tu. Čak i ja? Pa da, ja mnogo volim kako ona peva te stare pesme. Ja volim, ja sam tvoj fan, ja sam to 100 puta. Te dvojke. Ona mene radi. Da, mi se radimo. Mi se radimo jedno na drugo. Ježite se. Pa jeste, majke, mislim, retko ko mene sad ili nas generalno može da nešto fascinira. Jeste, volim da slušam. Mi smo se naslušali svega. Volim, a iskreno da budem. To je vjerojatno i ta energija i glas i sve. I da naglasim da mnogo volim pesmu od moje kume Vanje, Nije ljubav to. Bukvalno, svaki put kad slušam tu pesmu, zaplačem. Jer je... tako donela tu pesmu i ona to sve zna, tako da kumi, mislim da si dobila adekvatne odgovore. Ako ti se nešto ne sviđa, kući ćemo se preći. Imaš broj pozove. Vrati se. Ja sam imam jednu molbu, apel za tebe. Znači, svaki put da me zoveš sa njih dve omisiju. Svaki put, pazi, to je... Što se ne menja ovaj tri. Provereno. Ajde, očekivao sam jer razlog kao možda ima, ali... Jer mi je... savršena energija i atmosfera, pored njih, tako pozitivna. Umir od smeka, čovjek. Kamo s tobom. Nisam imao stvarno prilike da se nešto puno družim sa Aleksandrom, a da sam znao da je ovako vrcava i otkačena, sigurno bih mnogo ranije... Pa ja kad spojim, ja spojim, tako da prvo se zapratite na Instagramu i kreće jedno lepo prijateljstvo. Sjajne. Svakako ćemo se zapratiti, naravno. Za početak, na pole misli za početak. Sada idemo na igru koja se zove Koga više volim ili. Andrana, krećemo od tebe. Znači, ili. Situacija je sledeća. Pravimo ovako, zamislimo u glavi. Napravila si neki ozbiljan problem. Boga mi, možda završiš u zatvor. Problemi, mi ti nudimo petoro njih sistemom eliminacije ili biramo
koga zoveš da reši taj problem, da ne odeš u zatvor ili da ne pukne bruka. Može? Dobro. Ajde da vidimo ko su potencijalni prijatelji. Tamara Milutinović, neko s kim se druži, sa kim si ok. Milica Jokić, na primjer, svekar je bio ministar unutrašnjih poslova. Ko rešava problem? Ko rešava Tamara, apsolutno. Ovaj. Čak je neke stvari rešila, mogu da ti kažem. Dobro, da, ovaj, neću sad da pričam, ali Tamara, mislim, uopšte nije naivna, tako da Tamaru svakako, jer se, da kažem, i družimo i naravno da bi pre njoj generalno i poverila bilo kakav problem. Dobro, idemo dalje. Ostala je Tamara ili Milica Pavlović? Tamara. Iste, bolje poznaješ. Tako je, da. Dobro, idemo sljedeći ko je? Katarina Gruđ. Pa jedna i druga, ali ajde da sad kažemo Katarina Grujić, jer mislim da bi ona čak sa mnom zajedno ubila čoveka i zakopala ga. Jel tako? Taj tip, jel? Da. Aha. I ja bi naravno s njom. Mislim i Tamara bi verovatno, ali znaš ono, Kaća je postaje baš... Postaje sve zanimljivo. Kaća je neko ko kad zna da sam ja, mislim, u problemu, pod znacima navoda, ona sama zove i kaže, treba nešto da... Aha, treba da se reaguje. da, bukvalno, tako da. I mislim da imamo još jednog, pa da vidimo. E, ali stvarno je teško, znači i Darko Lazić, i Katarina Grujić, i Tamara Milutinović, sve ih smatram pravim prijateljima i... Poznati rešavalac problema. Da. Što kaže Bane, ostala bih ovde na Katarini Grujić, zašto? Zato što Darko se jako... Često ne javi na telefon i trenutno čak i ne poseduje mobilni telefon. Tako da mislim da Katarina Grujić je neko ko će sigurno pre njega da se javi. Eto. I manje je verovatnoće da će Katarina, za razliku od Darka, biti u problemu nekom svom, pa ona će moći bolje da reši. Darko se smirio, Darko više nema. Darko je stvarno... Da se pomerimo s mesta. Stvarno sam oduševljena i kako se ponašao na svadbi. Čovek nije okusio... Da, uopšte nije pio. Ne, bio je jako primeran, jako... I dalje ne pije. I dalje ne pije, svaka mu čast. Mislim da Katarina odlično utiče na njega i... I svi mi koji volimo Darka, zahvaljujemo se na tome. Da. Aleks, sad idemo na tebe. Biraš. Isto zamišljamo situaciju. Koju? Ovo. Udaješ se. Puka si brdo, para nema šta nema. Ptice, mleko, avioni, kamioni. Koga zoveš od kolega da ti peva, ali si sa njim u dilu, da izvučete od gostiju što više bakšiša, da ti ne bi baš bankrutirala, nego neko da dođe tvoj koji znaš da pravi ludilo? Nikad ne bih uradila. Pa, dobro, hipotetički. Hipotetički, to mi je povreda časti sad. Pa kako mogu da dođem na svoju svadbu, da znaju pevači, da se talim s nekim, to mi je u životu. Na kraju krajeva, valjda će da stave ovi gosti nešto u koverat. Ali dobro, ovde, ajde da kažem, radi se o tome koga smatraš bakšiš terijerom. Bravo, bakšiš terijer. Ajde, mada mi je to onako malo... Ja bih zvala Đanija. Češ da preformulišem pitanje? Ajde, malo bolje. Ko je bakšiš terijer? Ko bi i onom koji ima zmiju u džepu izvukao? A to može, ajde. To može, ajde. Što se mene tiče lično. Snežan Đurišić, Ljuba Aličić. Pa, oni su stari lovci, što bi se rekao. Lovci, na novci. Šalim se, pa ne znam, ja volim i Snežanu da slušam i Ljubu Aličića. Ljuba mi je toliko interesantan i smešan, znači ja umirem s njim. Znači, on je show program, kunem ti se, on je legenda i obožavam da pričam s njim. On je mene jurio u avionu, mi smo poleteli. On je mene jurio u avionu da mi kaže da mi je napisao pesmu Šijem suknju na Karner, kupio mi moj švalet. Jeste, da. Ljudi, znači, mi smo poleteli njemu, jer deca kaže, gospodine, sedite na mesto. Samo kaže da je kaže nešto, čekaj. A mi poleteli u veliko poleće avion. Jeste, to je istina. Znači, on je legenda, tako da. A Snežanu Đurišiću jako volim, ja volim sve njene pesme da slušam. I ne znam, zvala bih i Snežu i Ljubu. Zvaću bre mnogo pevača kad se bude... Ali ne, moramo jednog da odaberemo. Jednog, evo, neka bude u ovoj priči Ljuba Aličić. Ipak ti je posvetio pesmu. Ipak mi je posvetio pesmu, da. Ajde vidimo ko se ljubi sad pri... Hit je, stih je hit. Da, dobro pesma.
Zlata? Boga mi. Udelo srce. Zlata Petrović je jedna legendica koja mene uvek kad sretne. Ljubavi, samo ga oteraj, koji će ti đavo? Da. Ovaj, ma nosi se bre. I kupuj stanove. Kupuj, čuvaj pare, pusti budale. Šta će ti ljubav, teraj to. Znači, uživaj u životu, pusti to. Ona je legenda. Yes. I ne znam, evo u ovoj situaciji neka bude ovaj... ko bi izvukao bakšiš? Pa Zlata Petrović, znači to bez dalje. Aha. Zvala bih je svakako na svom veselju. Da. Pored Ljube Aličića, evo, neka ostane sada Zlata. Zlata, da vidimo ko se Zlati sad priključuje. Ili ko je staje na crtu? Jana. Mm-hmm. A Jana će ti izvuče pare, pa ti ne znam, makar imao i 200 dinara u džepu, da kažem, poslednje mi je ostalo za kiflu. To je činjenica, to nema šta. Bukvalno su sve ovo neki pevači koje ja volim i privatno da slušam. Pa, da. Jana će svakako Bože zdravlje pevati. I stvarno izbor nije lak, jer stvarno, svi ovi pevači su, da kažem, ljudi su, koji... Ljudi koji znaju da ti uzmu pare, da. Imaju takve hitove i ne znam. Evo ga. Evo ga, Đani. Evo ga i Đani. Pa, mislim, ja obožavam Đanijeve pesme i izvodim ih i na nastupima i sve ovaj, svakako. Mm. Ali Jana mi je bliža i ona je moja prijateljica. Privatno se družimo puno. Đanija stvarno i moja kuća, porodica voli da sluša. Ali bih ostavila u ovome Janu. I onda smatram znači, da je Jana pobedila. Mislim da ste zaboravili nekoga da mi tu... Pa Petoro. Ja, Petoro, da, ali mislim da ste... Evo, Jana svakako, Janči da. Moja. Jana, proglašavam te ali, pači šterije. Ali, jeste, ali ste zaboravili, to jest možda niste ispratili ono što sam ja govorila, da se neću davati ako mi Živkica Miletić ne peva na svadbi. Pa ona je trebala da bude ta šesta, ona je van konkurencije. Živkica Miletić svakako, ona je, javno je zovem, privatno je zovem, svakako je zovem da peva na moje svadbi. A ko bi ti svirao? Mene sad sve zanima. Da, pa, ne znam, nisam odlučila ko bi mi svirao, stvarno nemam to ko bi mi svirao. Nije još došlo do toga ko bi svirao, ali... U svakom slučaju će biti veselje za ono, veselje decenije, definitivno. Pa, Bože zdravlja, mislim da ovaj, bit će od Silvane do Nirvane. Pa i treba. E. Bane, tvoje najlajtije, da ti kažem. Najlajtije? Ovako, vraćamo se u 2000... Ja sam tako lajt, momak, ajde. Vraćamo se u 2004. ali tako, pobjeda. Ajmo. Bilo vas je šestora, ako ti biraš, znači ostaje njih petora. Sad da tebe sklonimo, nisi pobedio, nisi se desio. Dobro. Po tvom mišljenju, sa ove distance, koji bi trebalo da je pobedio ili... Nađi ti u glavi nešto, neki okay, kriterij. Okej, mogu, ajde, da ispoštujem proceduru, ali reću ti odmah. Nemoj. Ajde. Idemo. Idemo jedan po jedan. Tačnije dva. Darko i Nemanja. Darko i Nemanja... Darko. Je. Darko, pa u svakom slučaju... Pa objektivno gledam ono šta je bilo tada, uh-huh. Ovaj, ko je tada bio najaktuelniji, najpopularniji, ko je imao veći hit u tom trenutku. Aha. Imali su obojica i da se napijem onako muški Nemanja i ona, ali mislim da je ona u tom trenutku bila veći hit. Uh-huh. Dobro, idemo dalje. Slavica Darko... Pa... Težak izbor između njih dvoje. Slavica, isto sve što je snimila su hitovi. Ali u tom trenutku možda ipak Slavica. Dobro. A sa kim se sad družiš od njih, Petra? Iskreno ti kažem, ovaj, dobar sam sa svima. Mm? I to ne sad da je ono, kao neka šuplja, lažna priča. Zaista jesam, ovaj, ali u najčešćem kontaktu sa Tanjom. Mm? Ovaj, i sa mojim komšom Nemanjom. Nikolićem, da. Jer smo obojica na Bežanskoj kosi. To da. Dobro, idemo dalje. Steva, Slavica. Slavica. Mislim, Steva je bio ekstremno, možda najpopularniji od nas ovaj, u tom trenutku, jer je to bila opšta pomama i histerija za njim. Ovaj, od najmlađih do najstarijih, bukvalno od male dece do baka i deka su ga svi slušali. A on je bio taj omiljeni u... Da, 100%. Mm-hmm. Ovaj, ali opet, šta znam, ajde neka bude Steva. Steva, neka dobro. Steva. I... Vjerovatno se pitaš ko je ostao još.
Da. Teško ovaj, pretpostaviti. Da. Teško pretpostaviti. Tanja, definitivno. Mm-hmm. Tanja, definitivno zbog svega, zbog toga što je najvoljenija, najomiljenija od ovaj, svih nas, definitivno. I bila i ostala od samog početka. I najveći broj hitova i najjača harizma, mm-hmm. definitivno ovaj, ona zaslužuje, zasluživala je i zaslužuje ovaj, da nosi ovaj, titul pobednika Zvezda Granda, definitivno. Pa lepo, ovo si lepo rekao. A zbog ovakvog lepe priče o svojim kolegama, ti zaslužuješ da mi čujemo i tvoju pesmu jedne, može? Može, naravno. Ćemo da kažemo nešto o njoj, ko je, šta je, odakle? Hoćemo da kažemo, to je pesma koja se pojavila na kompilaciji Grandovoj. To je zapravo kompilacija i starih i novih pesama mog dragog, pre svega prijatelja i jednog sjajnog kompozitora i autora Mirka Šenkovskog Džeronima. Uh-huh. Ovaj, koji je uradio za Grand. Pesma Ja ti zorom dolazim, onako pesma koju sam se zaljubio na prvo slušanje, bukvalno. Uh-huh. Ovaj, i moram, eto, samo kratko ću. Pesma koja je bila pisana za jedan 50. rođendan i konkretno je ovaj, pisana za slavljenika i njegovo ime se pominje i cijela ta priča. Ovaj, na kraju nije došlo do realizacije ovaj, na taj način na koji je bilo zamišljeno. Ja sam rekao, ako neće oni, ovo je moje. Uh-huh. Ovaj, definitivno, pesma je zaista sjajna. Meni onako na srcu, meni posebno draga. Jer je i drugačija od svih pesama mojih koje sam do sad snimio. Ništa, ajde onda sad lepa priča, ajde da uživam u pesmi, može? Ja ti zorom dolazim, a ljubav ne prolazi, da. Ajde, hvala. Htela bi drip. Guten Tag, meine lieben Zuschauer. Ich möchte euch hiermit die Divan Show präsentieren. Ovo je neki suvenir koji ne znam ni nigde mi... Gde je završio iskreno ti kad? Bela, hodi! Fioka broj 1. Ništa ne skače, ništa ne? Cipele, pa na pesmu Cipele, verovatno. Mene bar da? Asocira. Sjajna pesma, veliki hit, ali nažalost se na kraju desila priča koja se desila. Nikakva žalost nije, sjanju i dalje pevam ovaj i narod je tako i upamtio i to. Tako da sve super da, što se toga tiče, dobro? Drugi. Ovde piše izazov najavi divan show na nemačkom. Aha, kako bi rekla ona, dobran ili gledate, nepoštovani? Nemački da pričam. Pa da, najaviš na nemačkom jeziku u emisiju divan show. Jel dan ili večer? Dan. Guten Tag, meine lieben Zuschauer. Ich möchte euch hiermit die Divan Show präsentieren. Ste razumeli? Ja, isto sve. Danke schön. Bitte schön. Nije un, nego schön. Schön. Tako tesna koža. Namestiš usta. Eto tesna koža. Danke schön. Da. Dobro. Ako ne znaš, možeš samo danke. Danke. Fioka, draj, bitte. Schön. E, prvo to pravo. Real Madrid. Nebitno što pišem. Kako na što asocira? Nije bitno, nego šta je to? Real Madrid. Ne, to smo našli. Ne reklamira i to preduzeće. A, kao sveska. Dobro. Dobro. Sveska. Da. Njih asocira nešto sveska. Strani pojam. Ma? Ne razumem pitanje. Škola. Šta je sveska? A u kojoj sam školu išla? Šta završi? Pa sveska, tu smo pisale pesme, sećaš se kad smo bile mlađe, nije bilo telefona i svega, tu smo pisale. E, to da. Ali koju sam školu završila, ekonomsku, u Beču. Može sveska da bude kao škola, kockice, pisanje, ekonomija. Nismo mogli da stavimo kompjuter to. Aha, pa da. Pošto ja sam samo na kompjuteru. Da. Nisam pisala, znaš kao. Apsolutno. Tako da, ako si završila ekonomiju. Da. Samo da uzmem ako ti treba za... Ali ništa više ne znam o tome. To sam završila samo da bi što pre počela da pevam. Otvori svesku. Otvorim svesku. Piši. Izazov. Slušaj ovako, hipotetički. Zakazala si nastup za 2000 evra. Dobro. Da. Menadžeru moraš da daš 20%.
Dobro. Ali pišeš ali ti sve to oduzimaš u glavi? A, dobro, pa ne znam. Kao znam iz iskustva, ja to odmah gledam. Znači 2000 nastup, menadžer 20%, band isto 20%. Od čega? Od 2000. Pa ne znam, kako to ide ti sad nama... Pa tako ne ide uopšte, ali ajde, dobro. Troškovi puta i smeštaje su 30%. Od 2000 računamo sve 30%. Samo napravim verziju i to je to. Aleksandra je izračunala već koliko... Koliko tebi ostaje? Ništa. Mogu odmah da ti kažem. Kako onda to ide računica? Znači, uzeli smo hipotetički cifru od 2000. Kako stvarno funkcioniše kad nastupaš? Da, evo, 2000, na primjer. Na primjer, neka bude. 2000, od toga platim band, od toga platim procentualno menadžera koliko smo se dogovorili, nije 20%. Ma dobro, ovaj neki manje naš puno traži. Ovaj naš traži. Ovaj, i putni trošak, da, može da bude, ne mora da znači, ako će gazda kluba ili gazda veselja, domaćin da plati nama. Ali uglavnom plati. Da pokrije troškove puta. Ali uglavnom plati. Da. Tako da, ali na ovu računicu 2000... Pa na 2000 prvo ne bih preporučila da imaš bend. Nego možda klavijaturistu ili USB stick. Dobro. Najpametnije. Dobro. Ovaj, da bi ti nešto ostalo, jer od ovog, što kaže, ovaj, kak se zove... u kamionđijama, ovo sve što ništa ne ostane, to si ti. To si ti. E, dobro, znači razumeli ste. Ajde, školice za početnike. 2000 tezga, bez benda, klavijatura, može, može. Može, klavijatura. Može. Hvala, izvoli. Idemo na Aleksandru. Traktor. E, a da ti kažem, baš imam ovakav traktor, koja bili ste, pa znate. Ovaj, baš ovakav traktor imam i moram da ti se pohvalim da imam najlepši traktor u selu. Mm. I znaš da ga voziš, što je jako bitno? Znam da ga vozim u sporohodnu brzinu. Sporohodna brzina, šta znači? Ne znam, ali dobro. Gledaoci znaju. Sporohodno, otvori fioku broj 5, sporohodno. Šta ti ovo, druže? Šta je ovo? Pa na šta liči? Liči na avion? Liči na avion. Da, bojim se da letim. To svi znaju i ptica na grani zna. Ali moram da ti kažem da sam se malo oslobodila i da mi je malo lakše. Uglavnom sam non stop plakala. Isto tako sednem pored prozora i čim krene ona turbulencija, a ja uvek moram pored prozora da sedim, znaš, čisto da nadgledam šta se dešava. I Andreana, eto da. Sećam se jednom kad smo se vraćale, sletele smo obe i Andreanu sam videla belu, na aerodromu belu, i rekla je, i počela je da plače, nikad više neću da idem avionom, nikad. Jeste, i mislim jeste. Da je posle toga ona počela da ide sve kolima. Da. A ja sam nekako... sad ovako kako razmišljam, uđem u avion, pa bože moj, ali ranije vidi, mislim da kad me vide kolege, to su me i snimali i smejali se, ja stalno vidim neki naslov Aleksandra plakala u avionu, Aleksandra ovo, Aleksandra ono, ali sam nekako shvatila da prosto ja svaki dan, svaki drugi, treći dan sam u avionu i moram da se oslobodim toga i iskreno radim na tome i na dobrom sam putu. Bravo. Eto. E, bravo. Sledeće. Šta će biti? Šta je ovo, druže? Kakva koverta? Ja rekao, neka kinta. Koverat za svadbu. 20%. Otpevaju na rodnjačkom stilu Bela Hadid od Vojaži Nućija. Pa ja ni ne znam tu pesmu. Pa zato ti i kažem, zato je koverta. Ja volim Nućija i njega, ali... Mislio ja da će si... Oh. Ja ne, kako ti ide ova melodija? Pa ne treba po narodnjačkom. Htela bi VIP, htela bi drip, noću da sija kao Bela Hadid. Pravo u džip, baca mi strip, nudi mi telo ko Bela Hadid. Bravo! Bravo! Dosta, sviđa mi se. Dosta. A to je ono, znam, mažem. Htela bi drip, htela bi džip, znam to. Ali dobro, ali ovo. Znam, pozdrav za Nući i za Vojaža, ovaj... Upoznala sam ih i od te nove i mlade generacije, što bi se reklo, tih pevača, repera su mi nekako onako baš gotivni, baš su dobri. Jes, fini momci. Jes, fini. Hvala, najlepše, izvolite nas u dnevnu sobu. U prvoj toj fioci imaš dve stvari. Opa. Ajde, pošto nam je falila fioka broj 9. Prva ljubav... Zaborava nema. ...životu. Šalim se. Nije ne sećam. Pa nema zaborava, iskreno ti kažem. I prva sportska ljubav, ono, to je svakako košarka. Borac Čačak, 2001. Prvaci Jugoslavije. Ta moja voljena i najbolja generacija.
kuću. A ovo je neki suvenir koji ne znam ni nigde mi gde je završio, iskreno ti kažem. Da, gledam, da. To je suvenir iz prošlog života. Mm-hmm. To je eto kao neki znak da je tu nekad nešto, nekad bila neka veza i neki brak. A kako on to lepo. Dobro. Ali si razmišljao nekad kakav bi ti život bio da si ostao u košarci? Pa ne ovoliko zanimljivo, sigurno. A, pa dobro, da. Ne ovoliko... Više bi para zaradio, vjerovatno, samo. Pa... U košarci? Nije to baš sigurno. Vjerovatno ne možeš da pretpostaviš šta piše. Da. Imitacija po želji, Imitacija po želji. Slušaj, Natkane, ne mogu ja da imitiram kad ti hoć, nego kad ja hoć, znaš. A pošto ja tebe onako poštujem i gotivim, dobar si dečko, znaš, ajde neka bude, recimo, neki od mojih najvećih hitova tamo. Kraj 80-ih, početak 90-ih, mesam po selo i to, znaš. Dajte vina, hoću lom, dajte cigane za stom. I tako je to bilo, pre 30 kusur godina. Karice, svaka čast. Hvala puno. Ajde, recimo tako. Recimo, hvala najlepše. Izvolite u dnevnu sobu. Jedan od delova show biznisa koji uvek prati i pevači i glumci i sve to jeste ta neka moda. A mi svakog vikenda imamo modni kutak gde komentarišemo stilove poznatih u prethodnoj nedelji. Tako da, to radimo i ovog vikenda. Evo ovako, znate da uvek kada je ovaj segment emisije moram da se sredim da to ovako izgleda na nivou. Zašto? Zato što dolazi neko ko ne prašta lošu garderobu, loše stilizovanu garderobu, loše uklopljene boje. Ona ništa ne prašta, a verujem da vam je zato i zanimljiva u modnom kutku i ovog vikenda kao i svakog prethodnog, a nadam se i svakog narednog, naša draga Marija Vitez. Sad mi je lakše. Dobrodošla. Čekaj, prvo da vidiš ovako. Znam da treba ovako. Modno pravilo zakopčava se samo tu, ako postoji dugme dole nikako, ali može i ovako. Može. Evo, sve ja naučila. Sam tako, da. Da. Ovo vam je živ primjer kako muško odelo može lepo da izgleda na ženi, jel da? Mm-hmm. Mislimo na gornji deo. Ne, i pantalone su muške. Evo, veličina. Vidiš. Pa, da. Znači, sve je stvar kombinacije. Sam, da. Kombinacije. Da, da. Šta ima novo? Nema ništa? Svašta. Ima novi haljenica. Šta je ovo? To je haljenica Princess Kroja iz moje nove kolekcije. Princess Krofna? Ne? Kroja. Kroja, Princess Kroja. Princess Kroja. Jel smo... Nije životinja? Nije. Šta je ovo? Tepih. Tepih. Ako želite tepih, na sebe to izgleda ovako. Puno veselja proslava ima u Austriji i Nemačkoj. Mm-hmm. Može. Ima prođu, Jaša. Može? Može. Pa ja ti bolje radim PR za ove haljine, a ti ona, nije. Viš kako ne znam sebe da pohvalim. Ali zato znaš da kudiš, da kritikuješ, pa krenimo ono u čemu si najbolje. Da vidimo, prošle nedelje bilo je nekoliko gradskih događaja, naravno da smo bili na svim bitnim i značajnim dešavanjima i odabrali smo pet kombinacija kao i svake nedelje, pa hajde da ih prokomentarišemo. Imamo prvo Brenu. Brena jako lepo izgleda za svoje godine i ume da se lepo obuče, ponekad. Sada to i nije baš slučaj, nije ovde ništa totalno pogrešno, ali nekako mi je već viđeno, malo mi je demodem, moglo je to i bolje. Idemo dalje. Plašim se šta će reći. Ceca. Ovo je koncert bio, tako da. Mm-hmm. Odlično za tu priliku, super, casual, opuštena varijanta, bela košulja, dobar džins, baš dobar džins, dobar i kroj, dobar Texas, lepa sandala, super. Odlično. A šta znači za tu priliku odlično? Znači, bitno je da nas ne steže, da nije nešto, nego da može, ako hoće da se opusti, da igra, da može, a da sve nam... Prijatno osjeća, a opet i ispoštovala je sređene, ali je casual varijanta, super mi izgleda, baš lepo. Dobro, napredujemo, da vidimo treće kombinacije. Mama Đoković, Dijana. Isti događaj u pitanju. Obuću ne vidim. Ali sigurno nešto bijelo ili crveno? Pretpostavljam. Okej, super.
Mislim, ne mogu ni jednu grešku da nađem. Forma sa koja dobra, fino se slaže uz ovu majčicu na pruge, bele pantalone, meni omiljene. Dobro. U sve prilike, u svim varijantama, super, lepo, pristojno. Dobro, lepo, pristojno. Da li će tako biti i naredno? Šta ovde imamo da kažem? On je okej obučen. Opet već viđeno ništa sad wow, ali je... Fala, malo emocija. A? Ali je lepo. Mirka je jako mlada devojka i lepa devojka i meni jedino kod nje smeta što ona uporno se trudi da izgleda mnogo starije. I uspeva ovim načinom oblačenja. Ovo je kompliment, jel da? Ne, ona odlično izgleda, ali može tu malo bolje, može nekada... Malo nešto da izađe iz tog crnila. Dobro, nije ona u stvari uvek nije u crnom, nego su uvek te neke svedene varijante. Majka četvora dece. Pa dobro, ali mnogo mi starije izgleda nego što je to zapravo. Ona je mlađa od mene. Pa od nje... Ko tako izgleda? Ne. Dobro, on je okej, a ona... Pa okej, i ona nema ovde grešaka, ali dosadno. Da, dosadno. Da vidimo, ali imamo još jednu kombinaciju. Aha! Gospođa Mišković. Odlično. E, si sećaš da smo pričali o najstilizovanijim damama na našoj sceni? Ja to nju sam zaboravila. Pa, zaboravila. Ona baš ima neki svoj stil oblačenja, onako malo drugačiji. Ima neki taj pečat, ima to neko malo ludilo u njenom načinu oblačenja. Super mi je. Sve mi se sviđa. Sviđa mi se ova jaknica. Šta je ovo jaknica, sako, prsluk. Zovimo ga gornji deo. Odlično izgleda. Sve mi se sviđa. I ona se tako igra sa stilovima stalno, što se meni jako dopada baš. Baš je hrabra kad je oblačenje u pitanju. Super je. Svaka čast za hrabrost. Ko nam je pobednik? Ona, definitivno. Ona, da. Ko nam je fenomenalni gubitnik? Pa Brena. Nije loše, ali mi je... Mislim da će manje da je zaboli što je promašnje nedelje, koliko si rekla, je li to generalno dobro, nisi u tim godinama, ali možda mi odgovoriš na pitanje. Kad za ženu kažu da izgleda dobro shodno svojim godinama, za svoje godine... Izgleda dobro za neko ko ima 40. E, onda dobro. Izgleda odlično. Nemoj je to. Za meni je bilo uvreda da mi neko kaže, s obzirom na godine koje imaš, super, izgledaš baš. Ne, fenomenalno izgleda. Da ne psujemo, ne, kulturiška. Pa i ti izgledaš stvarno fenomenalno. Hvala. Nikad ti ne bih dao 40 godina. Je li tako? Šalim se, ima 24, imamo opoje. Nema veze, pusti neka nas. Subota između ostalog tako oko 16, neki minut služi da malo lagimo, ali ovako lepo sad kažeš. Pa i tvoji 24. smo skoro proslavili, bilo je divno. Jeste, kao i ovaj show, sve je divno. Hvala, vidimo se sledećeg vikenda. Vidimo se. Ćao. Mi nastavljamo sa emisijom, naravno. A, pored pevača i mode, showbiz čine i glumci. Jednog od njih je Maša Kostić proteklog vikenda stavila u svom mašinom izazovu. Ko je u pitanju, o čemu se radi, gledate u nastavku. Zdravo svima i dobrodošli u Mašin izazov. Kao što i sami znate, počela je druga sezona emisije Divan Show, samim tim i Mašinom izazova, a ovoga puta sa nama će biti glumac Rade Ćosić. E sada, za glumce se zna da moraju da budu fizički spremni, a mi ćemo proveriti koliko je Rade u tome dobar i koliko je brz, s obzirom na to da će danas ići na laser maze. Rade! Reci mi prvo dobrodošao u Mašin izazov. Hvala Mašo. Reci na poziv. Mi, malo ste... Ti znaš šta tebe danas ovde čeka? Tvoj izazov. Dobro, ali ti znaš šta je moj izazov? Laser, neki laser. E, ali to nije samo da se provučeš kroz laser, da ti dođeš do kraja, nego koliko ćeš ti to brzo uraditi? Meni je nadimak u osnovnoj školi bio mladunče pume. Da. Zbog? Pa zašto, znaš, kad se mladunče pume kreće, kako se kreće, mnogo je brzo. Znači ti meni sad daješ najavu da ja od tebe očekujem od prilike za 5 sekundi da je sve gotovo. Kojih 5 sekundi? To je i previše. We'll be right back.
prvo da ti čestitam. Evo. To je svaka ti čast na pa. Hvala. Trudio si se. Yes. Stvarno si se trudio, imao si neverovatno vreme. 6 sekundi, ali ipak ti si imao na 4 još neverovatnije vreme. Kao što sam kaže, neverovatno. Koga bi ti izazvao na laser mesi? Može Vićo. Može. Eto. Vićo, pobedi 6 sekundi ili mašine 4. Hvala što si bio deo mašine. Hvala tebi, pa se vidimo. Vidimo se. Drugari, stigli smo do kraja ovo nedeljnog, ovo vikend. Nije valjda da prolete tako brzo. Nije valjda da prolete ovih 6 sati, da. Je li vam bilo okej? Okay, meni je bilo prelepo, to sam i malo pre rekla u pauzi. Baš onako, kao da sam kod svoje kuće, još mi samo fali cigareta. Da je to moglo, onda bi... Rekao sam ti uvek da me zoveš kad zoveš ovako divne gošće i sjajnu ekipu. To ti je završeno. Aleksandra, sve što si malo bila gladna, drugo je sve bilo na nivou. Sve je super, evo ovaj. Danas sam bila posebno raspoložena i mislim da sam bila onako... Pobedila je. Mnogo iskrena i drago mi je da smo se konačno dogovorili da dođem. I kao i mojim kolegama, bilo mi je mnogo prijatno u njihovom društvu, imaju tako pozitivnu energiju i tako sam došla onako umorna, gladna, ali oni su mi popravili raspoloženje, kao i ti. Sad će da lutiš. Ali stvarno, šalu na stranu, predivno mi je ovde i odlične su ti igrice i odlično je sve ovo što radiš. Hvala ti puno. Hvala zapravo puno svima vama i kad bude bilo nešto novo ili da li uopšte mora da se desi to novo, da to bude razlog za druženje. Tu smo, družimo se, gledamo i sarađujemo. Brate, zovi, pa eto, družit ćemo se. Da. Hvala vam puno. Hvala tebi. Hvala puno i vama što ste nas gledali. Ostanite uz naš program, a mi se vidimo ponovo narednog vikenda. Prijatno i doviđenja.